Što se tiče etno sajma, on je planirano da se održi 21. 21. je dan opštine Topola, slava opštine Topola, slava crkvene opštine Topola i to je jedan događaj koji će se odigrati ili obeležiti i desiti u prepodnevnim časovima. Što se tiče etno sajma, realizacija tog sajma podržana je od Ministarstva za državnu i lokalnu samoupravu, državnu upravu i lokalnu samoupravu. Etno sajam će se organizovati na prostoru Karađorđevog grada, odnosno Konaka, uz sve mere koje su preporuka kriznog štaba Vlade Republike Srbije. To je kulturni događaj, pre svega, i tu važe one preporuke samo kriznog štaba do 500 ljudi bez saglasnosti, preko 500 ljudi uz saglasnost, a pošto je ono i fizički odvojeno ogradom i lako za kontrolisanje broja posetilaca i broja ljudi na samom tom kulturnom događaju, sve ćemo preduzeti da ne bude više od 500 posetilaca u bilo kom trenutku i tu krunu ćemo završiti tog dana koncertom Ane Bekute, takođe uz sve mere kakve su naravno propisane i prepisane. Što se tiče oplenačke berbe, doneli smo odluku i u tom pravcu naravno idemo da se berba održi. Kao što smo rekli da glavni program 21. je dan opštine crkvena i slava i opštinska slava i etno sajam, a to je za malu gospodinu kada se održavao taj čuveni vašar u Topoli o kojem je čak i Dobrica Erić pisao i po kom je Dobrica Erić i napisao svoju knjigu, neće biti održan kao vašar. Kada kažem bit će održana oplenačka berba, bit će održana, ali ne vašar. Neće biti tezgi, nema šatri, nema koncerata, ali ima kulturnog sadržaja. I to će biti održano u subotu, 10. oktobra. Sadržaće pre svega izložbu poljoprivrednu, ocenjivanje vina i rakija. Sadržaće takođe prijem u Kraljevskom podrumu zadužbine kralja Petra I, gde ćemo upriličiti izložbu radova sa ovogodišnje slikarske kolonije. Zatim ćemo od hotela na Oplencu imati defile učesnika Sabora izvornog narodnog stvaralaštva, trubača i svih posetilaca i onih koji su gosti. Tog dana u Topoli zajednički odlazimo u taj čuveni saborski defile do takođe Karađorđevog grada, gde ćemo podići i saborsku zastavu i zastavu oplenačke berbe i održati taj program i sabor izvornog narodnog stvaralaštva i sa tom igrom pesmom završiti taj dan. Tako da ćemo berbu održati, da će biti posvećen, pre svega, berba će biti posvećena kulturi i sam slogan oplenačke berbe će biti i COVID je lakši sa kulturom.